Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. U današnjem vlogu vidjet ćete stvarno sve i svašta, kupovine namirnica, razna ulja, ideje za ručak, ma stvarno svašto, i danas sam stvarno svašta nešto snimala. Vlog započinjem jednom kupovinom. Bila sam u DM-u i u Lidlu. Prvo što sam uzela bio je ovaj ananas. Ja uglavnom kupujem ananas u Lidlu jer je tamo i najpovoljniji i najlepši. Ja ga uzem oko polu zelenog, pa sad čekam par dana da sazri, onda ga tek jedem. Uzela sam i jedne ovsene pahuljice jer mi trebaju i za kaše i za keksiće, ma za svašta stvarno. Uzela sam zatim i ovaj jedan paradajz. On nekad zna da bude prelep, a nekad zna da bude grozan. Zatim jednu konzervu kukuruza, pomorandže i limun. Ja uglavnom uvek uzimam organski limun jer je i drugačijeg ukusa, oblika i mirisa od onog drugog koji je prskan, i meni ovo stvarno traje par dana. Zatim uzela sam jedne ove pistaće, prelepi su. Zatim avokado jedan. I da, kada mi se pije neki sokić uglavnom uzem ovo jer je ovaj prelep. I da, uzela sam trake za vežbanje. Mislim da su bile negdje oko 600-700 dinara, eto da bih čisto sebe još dodatno motivisala da krenem da vežbam i da smršam. Zatim uzela sam dva čaja, fruškogorski i saroplaninski. Ove čajevi su prelepi, ali stvarno prelepi, prelepi. Ja sam probala milion čajeva, probala sam sve čajeve iz DM-a. Ma ne znam nije odakle ih nisam probala, ali ovi su stvarno ubedljivo najbolji. Zatim u DM-u sam uzela jedno maslinovo ulje. Ovo maslinovo ulje je odlično i za salate i za pržanje, ma za sve stvarno. Zatim uzela sam jednu pastu za zube, La Angelica sa matcha čajem. Obavezno probajte ove paste ukoliko niste jer su prelepe. Zatim prašak za pecivo, njega stalno uzim u DM-u. I da, uzela sam jednu ovu krpu od mikrofibera, delovala mi je baš lepo i treba mi nešto za brisanje drveta. Zatim jedan tečni sapun sa lavandom, mislim da je i pre postoje ovaj verde tečni sapun sa lavandom i da je bio grozan, a ovaj mi je baš lep. Zatim uzela sam jedne štapiće za uši i zatim jednu prelepu kupku od Afrodite sa kamilicom. Prelapa je i kada se tuširam sa njom, cijelo kupatilo mi miriše na ovu kupku. I zatim moja omiljena kupka Alverde sa divljom ružom. I uzela sam ovu penu za čišćenje lica sa kamilicom da isprobam. Zatim naravno tu je moj omiljeni omekšivač i da, uzela sam jedno sredstvo za čišćenje. Ovo sam i pre koristila i bilo je stvarno super. I ono najbitnije za mene jeste da nema preintenzivan miris. U Lidlu sam uzela još i ove maline, ali zaboravila sam da pokažem. Odlične su za smoothie, za kolače, maza se, stvarno odlične. Pre par dana stigla sam i ova eterična ulja. Uzela sam eterično ulje lavande, jele, limuna i belog bora. Uzela sam uz ove čajeve i čaje, njega ste već vidjeli u prošlom videu, ali nema veze, pokazat ću i njega kasnije. Prva eterična ulja koja sam ja ikad u životu koristila bila su od Young Livinga i mogu da kažem da su ovo ulje i ta ulja stvarno nebo i zemlja, i što se kaže, koliko para, toliko i muzike. Mislim, dobro su i ova ulja, koristila sam ih eto svega par dana. Ali ja uzela sam ih, eto, da imam ju za čišćenje i ovako da ih stavljam u difuzer i da ih koristim umjesto parfema. Ja sam Young Living ulje koristila stvarno umjesto parfema i stvarno kada negde odem, stvarno su me ljudi pitali kao šta ti je to prelepo miriše, ali ova ulja brzo izlape. Stavila sam i ovo eterično ulje lavande kao parfem, ali stvarno jako je brzo izlapilo, a Young Living ulja mogu traju po par sati da ih osjetim stvarno. Mislim, ukoliko želite da probate neka eterična ulja, mislim da je možda bolje da to da uštedite neki novac i da kupite neko Young Living ulje, jer su meni ta ulja stvarno savršena i kvalitetna su. Kažem, dobra su i ova, ali jako brzo izlape. Verovatno su manje koncentrovane, ali eto, to je to što se tiče ovih ulja. I evo ga čaj, ovo je čaj od sušenog ploda šipurka. Ovdje piše da se stavi 3-4 komada sušenih plodova šipurka, što je meni iskreno premalo. Ja moram da stavim jedno 6-7 da bih dobila čaj koji je jak i lep. Ovako, ako stavite 3-4 komada, meni stvarno to bude bez veze, kao da pijem neku toplu vodu. Tako da eto, ja stvarno volim da pijem jake čajeve, šta znam.
A ovo je onako slab. To jest, ukoliko stavite više, naravno, bit će bolje. I da, lep je čaj i stvarno jako, jako prijetnog ukusa. Uradila sam opet iste nokte jer obožavam ovaj gel, u pitanju je Kiss the Bride, ali sljedeći put sigurno ću uraditi ovaj gel. Ovaj dan za ručak pravila sam lepinjice i za ove lepinjice nemam neki tačan recept. Ono što je najbitnije jeste da se napravi meko testo i ja ih nikad nisam pravila po nekom receptu i uvek su mi ispale super. U činiju sam sipala pola kesice suvog kvasa, dodala sam malo meda i malo tople vode. Ostavila sam to da sto jedno desetak minuta i zatim sam dodala još vode i isfeltino integralno prašno, so sa začinima i krećem polako da mešam. Prvo sa varičom, a kasnije ću sa rukama. Da sam umesila testo, preliću ga sa malo maslinovog ulja i ostavite da stoji jedno 40 minuta. Nakon 40 minuta testo je baš lepo naraslo i sada ću uzimati otprilike od ove smese za koliko mislim da je dovoljno za jednu lepinjicu. Samo ću je malo premesiti i zatim ću je rastanjiti sa oklagijom. Ono što je jako bitno kod pečenja ovih lepinjica jeste da tigan mora biti jako zagren i u početku ih ovako prevrnem par puta i da pečem ih bez imalo ulja. I meni je ovo prezanimljivo da pravim jer vidite kako se pojavljaju ovi balončići, a i pored toga ove lepinjice su preukusne i zdrave. Ja sam moje lepinjice filovala sa humusom, sa malo paradajza i spanača, ali ovo se može jesti i umjesto hleba jer su stvarno preukusne, ma idu stvarno uz sve. Ovo su one trake iz Lidla, ja sam bukvalno ustala pre par minuta i rekao odoh odmah da vežbam. Dobije se evo ova jedna velika pink i jedna velika plava, one su iste dužine. Ono što je super jeste da su na njima nasrtane vežbe, ali ja mislim da ću ipak potražiti neki video na YouTube i da ću s pomoć njega vežbati. Onda dobije se jedna ova srednja i ova plava je najmanja. Za doručak sam napravila lepinjice sa avokadom, iznječila sam pola avokada preko lepinje, dodala sam malo soli sa začinima, biber, limun i maslinovo ulje i par kolutova paradajza. Hoću da vam preporučim neke serije koje sam pogledala skoro i da, prvo da vam kažem šta imam na kosi. Na kosu sam namazala ovo ulje ricinusa, poručila sam ga sa stranice Marigold, čitala sam da je baš, ja neko buši. Valjda neće više bušiti jer čuje se stvarno jako. Da, poručila sam ulje ricinusa sa...
Ne mogu da verujem, a toliko je bilo mirno i niko nije buštio pre nego što sam ja krenula ovo da snimam, ali da. U svakom slučaju, poručila sam ovo ulje ricinu sa stranice Mari Gold i poručila sam još neka ulja, jer želim da pravim putere za telo i da, ovo ulje sam samo onako malo zagrejala između dlanova i umasirala u teme glave, a ono što mi je ostalo na dlanovima razmazala sam po celoj kosi, eto, ostavit ću to do večeras, pa mislim da ću večeras oprati kosu i ako budem negdje izlazila uopšte, ne vidi se da je toliko masno, tako da mi uopšte neće smetati. Izaći će i ovako napolje, što ima veze. I da, serija koju vam dobro poručim, prva jeste Made, druga Afterlife i Last La Casa de Papel, ukoliko još, eto, neko nije možda pogledao tu seriju, ja sam stvarno oduševljena sa tom serijom, žao mi je stvarno što ima samo 5 delova, ja bih gledala i da ima 100 delova, stvarno. I da, neke naše domaće serije, ja stvarno jako volim da gledam naše domaće serije. Prva koju sam pogledala jeste Radio Mileva, druga Kamionđije i Ubica mog oca. Naravno, prve 4 sezone, ova peta mi se nekako, nešto mi se nije baš svidjela i mislim da su trebali da završe tu seriju i da nisu trebali, eto, mislim da će nastaviti kao da snimaju 6. sezonu, ja ću naravno pogledati, ali nekako ova mi je peta bila onako dosadnije, kao moram da kažem. I da, bila sam skoro u pozorištu, gledala sam predstavu Šećer i sita nosim kad je kocka i mogu vam reći da sam da mi je to veče bilo prelepo kada sam išla da gledam tu predstavu, stvarno mi je bilo prelepo i planiram opet da idem u pozorište. I da, sve preporuke za tu predstavu, smijela sam se sigurno, ne znam koliko traje, mislim traje oko sat i po vremena, ja sam se sve vreme smijela i bilo mi je stvarno, eto kažem, prelepo to veče i eto, preporučila bi svakome da ode da pogleda tu predstavu. I evo šta sam još uzela sa tog sajta. Uzela sam jedan ovaj šiputer i on mi je nekako delovao najkvalitetnije od svih na internetu koje sam gledala. Uzela sam jedno arganovo ulje. Samo da vidim, evo da vidite za čega je sve ono dobro. Zatim uzela sam ulje jojobe. Evo, ako nekog zanima pa možete stopira i da vidi za čega je sve dobro. I uzela sam ulje makadamije. Ulje makadamije je odlično za suvu i zrelu kožu. I uzela sam jedan, mislim ovo pakovanje kakao puter. Ovdje se dobije 190 grama, a u pitanju je organski puter. Ovo sam kupila u Mercatoru. Mislim da ovo košta negdje oko 700-800 dinara. I mislim da je to super. Može se baš velika količina putera za telo napraviti od ovoga. I da, ne znam da li ću danas ili sutra praviti puter za telo, u svakom slučaju jedva čekam. I da, mnogo mi je žao što nisam poručila da li je bilo ružino ulje ili nešto tako, ali mnogo mi je žao što još i nisam i to. Ali eto, kad krenem da trošim ulje pa ću poručiti još neka, neću da mi ova sad stoje, da imam milion ulja otvorenih, tako da eto. I ponovo sam stavila ovo seme avokada u vodu, kažem ponovo, jer sam ja prošle godine isto ovako uradila i avokado je krenuo jako lepo da raste. Ja ga iznesem na terasu i skroz zaboravim na njega. Mnogo mi je žao, ko zna koliko bi on već porastao, već bi ga mogla sigurno i u zemlju posaditi, jako mi je žao, ali nadam se da mi s ovim se neće to desiti. I da, već je pukao, nadam se da je to dobar znak, ne znam, ne sjećam se kako je bilo s onim prošlim. Ovaj dan sam odlučila da sredim stopala, tako da sam napravila peeling od jedne kašike kokosovog šećera. Naravno, ovaj peeling se može napraviti od bilo kog šećera. Tu sam dodala malo cimeta i dve kašičice meda. Napunila sam lavar sa toplom vodom. Tu sam dodala malo sode bikarbone, par kapi eteričnog ulja lavande i ostavit ću noge u vodi jedno 10 minuta i na kraju ću ih samo isorpijeti sa turpijom i namazati peeling.
Za ručak sam pravila prelepu čorbicu sa sočem i leblebijama. U zagrejenu šerpicu sipala sam malo maslinovog ulja, tu sam dodala crni i beli luk, sos sa začinima biber i malo ljute paprike, šargar repu, grašak, sočivo koje je bilo potopljeno tokom noći, također i leblebije koje su bile potopljene tokom noći. Naliću sve sa vodom i ovo ću kuvati nekih pola sata. Pola sata dodat ću kuvan i izblendan karfiol, također tu ću dodati i malo začina za dal. Nakon ručka bila sam do DM-a i Mercatora, prvo što sam uzela bio je ovaj pasulj, planiram uskoro da ga pravim i eto snimit ću vam i to da vidite kako ja pravim pasulj. Također uzela sam ove dve preslatke šolje, nisam nikako mogla da ih ostavim u prodavnici, prelepe su mi, a bile su samo po 180 dinara, jednog dana ću verovatno imati 1000 šolja, ali šta da radim, baš ih volim. Također uzela sam jedno ovseno brašno jer je bilo na sneženju, također uzela sam i kakao prah. Uzela sam jedan ovaj pasirani paradajz, njega stalno uzimam i meni je prelep. Uzela sam indijski orah jer planiram nešto da pravim sa njim uskoro. Također uzela sam i mandarine, jabuke. Uzela sam i ovu jednu moju omiljenu čokoladicu sa narandžom i kakao komadićima. Također prvi put sam uzela i ovaj čokoladni namaz, prelep je, ali planiram nešto ovako uskoro da napravimo tu kod kuće, tako da eto bit će i recept za to uskoro. Uzela sam spanač i miks zelenih salata, to uvek uzimam. Ni krompir i da, limun je ovdje u Mercatoru jeftiniji nego u Lidlu, to koliko nekog zanima. Uzela sam dva prirodna sapuna. Također uzela sam jedne čarape jer je još uvijek hladno, ove su mi baš nekako delovale jako lijepo. I uzela sam malo paprika. Uzela sam jedno kokosovo mlijeko u konzervi, Alverde serum za nokte sa aloe verom, prelepo miriše, i uzela sam jednu Alverde masku za lice, noćnu. Uzela sam i jedno lovelo sa nevenom, prelepo hidrira usne, nema neki poseban miris, i jedan kameni puder. Trećeg dana za doručak sam pravila projice, u činiju sam sipala dve šolje kukuruznog brašna, jednu šolju spjeltinog integralnog brašna, 2,5 šolje vode, ja koristim ovdje obrčnu, ali najbolje koristiti kiselu. Tu sam dodala i pola šolje maslinovog ulja, jednu kašičicu soli i jednu kašičicu praška za pecivo i malo crvene paprike. Svaku projicu sam stavila malo suncokreta, najbolje bi bilo da se stavi s usom, ali ja nisam imala, tako da sam stavila suncokret i projice sam pekla 25 minuta na 200 stepeni. Ja ću sad ovdje da završim ovaj vlog. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!